Pa svima ljudi, ja sam dobro još jednu epizodu okolo danas, kao što vidite igramo Samp i trenutno igram na Luda kuća serveru, bit će link u opisu, IP-a servera Sampa i sve što treba. A danas sam da vam pokažem jednu misteriju, to jest jednu misteriju, kako god. Da. A to je da Samp server Luda kuća krije mračne tajne. Save me. U redu ljudi, sada trebamo da odemo tamo gde se to krije naravno, gde nikad neću ni da saznam šta je, verovatno, ali to se nalazi na farmi, da. Ići ćemo mojim autom. Ljudi, stigli smo do tog sela, a mračna tajna koja se krije jeste i samo ovo selo. Da, u redu, kada dođemo na ovu lokaciju, to jest kada kupite bicikl i locirate ga, pojavit će vam se ovo ovde. I kada dođem, baš mi laguje i pojavi se garaža, sve se pojavi. I kada pokušam da kucam kupi kuću, ne mogu ništa da radim. Znači tu je samo naređeno i na početku vam se pojavi kuća i tu piše da se nalazi u Blueberryu. Kao što vidite, to se nigde ovde ne pojavljuje, ne može da se kupi, ali u zemlju, i kada se približiš baš laguje. Nikad neću da saznam šta je to, ali verovatno su skripteri pogrešili sa kućom i tu je trebala da bude neka ogromna vila kao. Ali oni valjda znaju za ovo, čovječe, nisam jedini koji je to saznao, verovatno, tako da ne znam da li ću to da saznam. I da, kao što vidite, ovo je moje novo auto, kao što vidite, LRG je i kako vam se čini, ima 10x nitra i ovo ovde gore, tu što piše X-Flow, zato što ne može da se stavi Alien. Evo pokazat ću vam kako to zapravo ne može. Evo smo ovde kod Tuning Shop i idemo tune car, ne paint jobs, roof alien, wheel arch alien roof vent. Zašto nema? Vidite kako neće. Fuck me, oh. Okej. Kao što vidite, malo sam prehlađen. Sam se nisam stvarno kinuo. Ja ne kijem, Okej. Da, kao što vidite, ja sam policajac i kao što vidite, sviđa vam se klip jer mogu da editujem. Da, ako vam se sviđao taj klip, lajkujte ga, šerite, subscribe-ite, radite šta god hoćete, samo vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!